I evo prvog šamanskog podcasta. Ja sam stavio ovu krunu, verovatno sve izgleda kao neka šalabajzerska šala, ali tema emisije je unutrašnji oganj. Carlos Castaneda, Don Juan, unutrašnji oganj. Ova emisija je samo za odabrane, ne može svako da sluša niti gleda ovakvu vrstu sadržaja. Retko ko će moći i da razume, ali to ne znači da neće biti gledano od jednog manjeg dela publike. Stavio sam krunu kao Amajliju, to je plava kruna, meni ćerkica stavlja plavu krunu, a sebi stavlja roze krunu. I ja sam najveći princ u gradu, sad mogu da skinem, zaštitna Amajlija je tu. I pre nego što krenemo, samo da kažem, još neko je ovde sa mnom i ako ste za, mogu da ga pokažem svima. Još je ovaj dečki tu. To je gorski kristal, kad smo već kod šamanizma. Dakle, da ćemo imamo tu praviti društvo, malo da unesemo mistike. Ok, kad smo već uneli mistiku, da kažem, ono čemu ćemo se danas posvetiti, to je unutrašnji oganj. I ovo je ono što ću vam ja danas izdeklamovati, to je nešto što najveći šaman, najbolji psihoanalitičar i šaman ima vama da kaže. Ja ću to podeliti sa vama. On je meni to preneo. Ja sam to preveo sa engleskog na srpski, pa ću vam to izdeklamovati. Ali nije on najbolji šaman. Ima jedan malo tako luđak. On me je slao na planinu da prenoćim sam na vrh planine, obližnje planine u mestu gde ja živim. Vrh obližnje planine je Suva planina Trem, pa sam ja otišao, pa sam tu nešto i snimio, što šamani ne rade, ali eto, ja sam snimio da ima nešto da se pokaže. Pa ako vi u to ne verujete, možete tamo, ima i na Instagramu, ima i na Facebooku, ali eto, na Facebooku ako ukucate Miloš Živković Profa, naćete me na Facebooku i ja sam ga pinovao. Znači idete na moj profil Miloš Živković Profa i u videos ili reels i on je među prvima. Ima taj video gde sam ja tamo prenoćio, nešto se tamo lalala. A u stvari, ja sam tu tada shvatio ja sam tu shvatio da nisam šaman, ali sam i shvatio da je to upravo moje shvatanje da nisam šaman, moje prihvatanje toga da nisam šaman, da je to u stvari najveći stupanj mog šamanizma. A šovo, ipak se nešto dobro dogodilo. Tako, zanimljivo je to bilo. Zanimljivo iskustvo u razvoju psihe. Ajmo sad da krenemo. Dakle, unutrašnji oganj. Postoji jedan trenutak u životu svakog čoveka kada mora da izabere. Šta da izabere? Pa ili ostaje rob čega? Rob sopstvenog uma, ili postaje ratnik slobode. Postoji sila koja živi u svakom čoveku, a koju retko ko ikada probudi, i stari šamani su to zvali unutrašnji oganj. Sada pre nego što nastavimo dalje,
Ovo je moj novi kanal. Ne znam, nazvao sam ga Šamanski podcast. Možda ću mu promeniti ime u nekom trenutku, a možda i neću. Tako mi je palo, tako mi je se ćefnulo. Meni kad se nešto ćefne, ja tako i uradim i to je to. Ako se do sada niste subscribe-ovali, subscribe-ujte se, kliknite subscribe, to jest zapratite kanal. Ako vam se ova tematika sviđa, kao što rekoh, neće se svima svidjeti, jer je samo za odabrane. I definitivno se neće, ajde kažem, ne da se neće svidjeti, nego neće moći to da prate ljudi koji su već na scrollu. Jer to je posebna droga. Novije generacije danas ne uživaju u alkoholu i marihuani i tako nekim drogama, ali postoji opasnija droga danas, a to je taj scroll, telefon. Tako da, koji nisu na scrollu, onda će ti možda i moći da imaju nešto pažnje, pa da poslušaju nešto što je malo duže od par minuta. A kamoli, recimo nekih sat i po 2, koliko sam ja sada nešto isplanirao da ovde blebećem. Znači, stari šamani su tu unutrašnju energiju zvali, unutrašnji oganj. Onaj ko ga upali, nestaje sa lica zemlje i to onako slobodno. Kao da nikad nije ni postojao. Najveći neprijatelj čoveka nije s polja. Tamo, ovamo, onaj. Najveći neprijatelj čoveka živi u njegovoj sopstvenoj glavi i zove se samovažnost. Kad ti daš sebi važnost. Postoji način da se smrt prevari, ne tako što će je čovek pobediti, nego tako što će prestati da se bori protiv nje, protiv smrti. Svet koji vidimo očima nije stvaran onako kako mi mislimo da jeste. Ono što nazivamo stvarnošću je samo navika gledanja i ništa više. Postoji tačka u čoveku koja određuje čitav njegov život, a on ne zna ni da postoji. Kada se ta tačka pomeri, čovek više nije isti čovek. Neki ljudi provedu ceo život bežeći od patnje, a ne znaju da je patnja koju osjećaju izabrana, a nije nametnuta. Postoje učitelji koji vas uče rečima i postoje učitelji koji vas uče tako što vas gurnu u ambis, bez upozorenja, bez milosti, iz čiste ljubavi. Ko je čitao Don Juana, to jest Carlosa Castanedu, zna o čemu sada pričam. Ne samo ko je čitao, nego koga je malko i razumeo. Evo, ko su bili Carlos Castaneda i Don Juan? Postoji čovek koji je pre pola veka otišao u pustinju na severu Meksika da traži lekovito bilje. Zvao se Carlos Castaneda, bio je mlad antropolog. Hteo je samo da skupi podatke za svoju studiju. Tamo je sreo starog indijanca po imenu Don Juan Matus. Taj starac izgledao je jako neobičan čovek, nizak, mršav, tih, ali iza tog neobičnog lica krila se pripadnost jednoj liniji znanja koja se prenosila hiljadama godina
od učitelja do učenika u tajnosti daleko od očiju sveta. Don Juan nije bio vračar u onom smislu u kome ljudi obično zamišljaju vračeve. On je sebe zvao ratnik koji vidi. Pripadao je onima koje je nazivao novim vidovnjacima. Tokom narednih 20 godina Don Juan je Castanedu učio jednoj jedinoj stvari, iznova i iznova, na 1000 različitih načina. Učio ga je da postoji drugi način da se živi. Način koji nije zasnovan na strahu, na navici, na sitnim brigama koje čoveku pojedu ceo život. Evo, knjiga o kojoj večeras ćemo pričati zove se Unutrašnji oganj. I to je, ajde kažemo, jedna od možda najdubljih knjiga koju je Castaneda napisao, jer u njoj Don Juan otkriva svoju najveću tajnu. Tajnu o tome ko je zapravo bio njegov sopstveni učitelj, čovek po imenu Nagual Julian. Taj čovek, šta je taj čovek morao da uradi da bi Don Juana pretvorio u ono što je on postao. Priča je o tome. Dakle, ovo nije knjiga za nekakvo brzo slušanje, čitanje. Ovo je knjiga koja se čita polako, jer svaka rečenica u njoj nosi težinu jednog čitavog života provedenog u traganju. A ja sam uspeo na neki svoj način, da tu knjigu sažmem i pokušat ću da je sada prenesem vama u nekom najkraćem mogućem obliku, a da to bude svima razumljivo i dostupno. Znači, ono što ćemo sada uraditi ovdje će biti izvučeno ono što je najvažnije i ono što jedan, ajde kažemo, prosečan čovek koji nikada nije čuo za Castanedu, koji nije slušao o šamanizmima, ovome, onome, koji može da uzme i da primeni u svom sopstvenom životu i to možda već sutra ujutru. Sitni mučitelji. U ovoj knjizi, znači, postoji jedna ideja koja menja pogled na sav bol koji čovjek doživljava od drugih ljudi. I Don Juan je tu ideju nazvao sitni mučitelj. Sitni mučitelj je svaka osoba, svaka situacija, svaki događaj koji čoveku otežava život, koji ga muči, koji mu dosađuje i tako mu dosađuje dok skroz ne poludi. To može biti šef na poslu koji vređa, može biti komšija koji provocira, može biti rođak koji stalno kritikuje, može biti bolest koja se ne povlači, može biti siromaštvo koje traje godinama. Prosečan čovjek gleda na sitnog mučitelja kao na nesreću, kao na nepravdu koju mora da trpi, da otrpi. Ali Don Juan je video nešto sasvim drugo. On je govorio da je sreća čoveka koji naiđe na dobrog, snažnog, sitnog mučitelja. To je sreća čoveka
a kad naiđeš na sitnog mučitelja. Znači na šefa koji vređa, na koji kritikuje, na bolest, na siromaštvo, na ono. Na takvog sitnog mučitelja. Znači, to je sreća čovekova kad naiđeš na nešto tako. Jer taj mučitelj ti daje nešto što ništa drugo na svetu ne može da ti da. Evo, ja sam recimo sad skoro imao, prošao sam kroz razne situacije. By the way, vodio me jedan šaman, a to nije ovaj glavni šaman. Vodi me jedan šaman u šumi da upoznam, neću reći ime toga što treba da upoznam, ali ajde da ga poistovetim sa najgorim mogućim strahovima. I tako, svašta sam nešto proživio. A evo, sad sam imao skoro neku kletvu, baš a ništa loše nisam učinio toj osobi, baš naprotiv. I ništa joj loše ja nisam poželao. I nakon te kletve koju je ta osoba usmerila meni, ništa joj loše nisam usmerio. Tu se malo ona zajebala, ali šta da radim. Valjda svako ima po nešto što treba da proživi, doživi u ovom životu. Dakle, taj mali mučitelj, mali sitni mučitelj, je sreća tog čoveka. Jer taj mučitelj mu daje priliku da uništi svoju samovažnost. Da bi se ovo malo bolje razumelo, potrebna je jedna priča. Mi skuzi, pardona. Moram da gucnem. Da bi se ovo razumelo, potrebna je jedna priča. Kada je Don Juan imao 20 godina, radio je kao fizički radnik u šećerani u Meksiku. Bio je snažan mladić, siromašan indijanac, bez porodice, bez zaštite. I jednog dana dok je nosio teške vreće šećera, prošla je pored njega jedna žena, dobro odevena, moćna, žena vlasnika imanja. Pogledala ga je, procenila njegovu snagu i rekla predradniku da ga preporuči za posao u gazdinoj kući. Don Juan, mlad i naivan, obradovao se, mislio je da ga je zapala sreća. Predradnik ga je odveo do jedne kuće, izolovane, malo dalje od grada, i tamo ga je dočekao drugi čovjek. Ogroman, mračan, čovjek koji je izvadio revolver, nabio ga Don Juanu u stomak i rekao mu jednu jedinu rečenicu. Ovdje ćeš da radiš dok ne crkneš. 3 nedelje Don Juan je proveo u tom paklu. Radio je najteže poslove, čistio je štale sa nemirnim konjima, pastuvima. Spavao je i tako u gladi i u strahu provodio dane. Gledao je kako drugi indijanci umiru od iscrpljenosti na tom istom mestu. Kada je pokušao da pobegne, čovjek ga je upucao u grudi i ostavio ga da umre. Preživio je jedino zato što ga je tamo pronašao njegov budući učitelj, Nagual Julian, koji ga je negovao dok se nije oporavio od rane. I tada dolazi deo priče koji menja sve. Kada je Don Juan svom učitelju ispričao šta mu se dogodilo, učitelj se nije rastužio,
Nasuprot tome, jedva je uspevao da sakrije uzbuđenje. Taj predradnik je prava nagrada, rekao je učitelj. Suviše je dobar da bi se odbacio. Jednog dana ćeš morati da se vratiš u tu kuću. Don Juan je mislio da je njegov učitelj poludeo, ali 3 godine kasnije vratio se. Ne kao žrtva, nego kao ratnik koji je došao naoružan sa nečim što taj mučitelj nikada nije mogao ni da zamisli. Naučio je 4 stvari koje ovde vredi zapamtiti, jer su to zaista iste one stvari koje mogu da promene odnos svakog čoveka prema sopstvenim mučiteljima danas, u ovom veku, u ovom gradu, u ovoj državi. Prva stvar se zove kontrola. Kontrola ne znači kontrolisati druge. Kontrola znači kontrolisati sopstveni duh dok ga neko gazi. Don Juan je opisao to rečenicom, koja vredi da se ponovi. Kada ti je duh usklađen dok te neko gazi, to se zove kontrola. Ovo vredi da se ponovi 2 puta. Znači, kada ti je duh usklađen dok te neko gazi, to se zove kontrola. To znači da čovek može da bude ponižen spolja, a da iznutra ostane potpuno miran, netaknut, čist. To znači da može da se izrekne najgora moguća kletva nad njim, čak i od onoga koji je do sada kleo i kletve su mu uspevale. Ali ovog puta, šta ako je ovaj s druge strane šaman? Pa uspe da ostane potpuno miran, netaknut, čist. Onda to gaženje i ta kletva ne uspeva. Znači kontrola. Da ti je duh usklađen dok te neko gazi. Druga stvar se zove disciplina. Disciplina znači da čovek dok trpi udarce ne gubi vreme na samosažaljenje, nego pažljivo posmatra svog mučitelja. Uči njegove jake strane. Uči njegove slabosti. Don Juan je otkrio da je predradnikova najveća snaga bila njegova surovost i drskost. Nije se plašio nikoga. Ali njegova slabost bila je to što je voleo svoj posao. Nije smeo da ga dovede u pitanje da ga izgubi. I što se, iako je taj čovjek bio čudovište prema ljudima, on se pomalo grozio od konja. Eto, to su bile neke njegove slabosti. Znači, disciplina. Trpiš udarce, ali ne gubiš vremena samo za žaljenje, nego pažljivo posmatraš svog mučitelja. Vidiš i njegove jake, njegove slabe strane. Treća stvar zove se uzdržavanje. Uzdržavanje znači strpljivo čekati, bez žurbe, bez mržnje, bez plana za osvetu. Jednostavno znati da će trenutak doći i sačuvati snagu za taj trenutak. Don Juan je rekao nešto veoma važno o mržnji. Rekao je da strategija njegovog učitelja
nije dozvolila da mrzi tog čoveka iz dna duše, jer mržnja troši istu onu energiju koja je potrebna da bi se preživelo. Četvrta stvar se zove proračunavanje vremena. To je veština da se zna tačan trenutak kada treba delovati. Ni prerano, ni prekasno. Kada se Don Juan vratio u tu kuću, koristio je sve 4 veštine odjednom. Bio je ljubazan prema svima, klečao je pred gospodaricom kuće i zahvaljivao joj se na poslu. Dobio je od nje medaljon njenog sveca zaštitnika. Organizovao je molitve među slugama, sve dok predradnik nije umalo dobio srčani napad od besa što ne može ništa da mu uradi pred očima gospodarice. I konačno jednog dana u prisustvu svih Don Juan je javno uvredio tog čoveka, nazvao ga kukavicom koja se plaši gazdine žene. Čovek je pobesno i pojurio za njim pravo u štalu sa najbesnijim pastuvom u tom imanju, a mesto koje se čovek inače grozio, mesto sa pastovima. Don Juan se sklonio iza drvene ograde koju je unapred pripremio i konj je jednom samo ritnuo i sve je bilo gotovo. 6 meseci proveo je Don Juan u toj kući drugi put i tokom tog vremena, kako je sam rekao, ni jednom nije osetio samo sažaljenje, niti je plakao zbog nemoći. Bio je radostan i spokojan. I možda je to jedna od najvažnijih rečenica u ovoj priči. Ono što razdvaja žrtvu od ratnika nije to što se ratniku ne dešava zlo. Zlo se dešava i jednom i drugom. Razlika je u tome što žrtva veruje da je zlo koje joj se dešava dokaz njene bezvrednosti. Dok ratnik zna da je to prilika da odbaci upravo onaj deo sebe koji je najteži teret koji on zapravo nosi, a to je sopstvena samovažnost. Zato je Don Juan mogao da kaže rečenicu koja zvuči kao paradoks, a zapravo je duboka istina. Srećan je ratnik koji naiđe na sitnog mučitelja. Nije rekao da je srećan onaj ko izbegne patnju. Rekao je da je srećan onaj ko u patnji pronađe učitelja. I sad idemo na drugu temu. 4 koraka na putu znanja. Don Juan je jednom, objašnjavajući put kojim je i sam prošao, iznao jednu jednostavnu, jasnu mapu. 4 koraka kroz koje prolazi svaki čovjek koji krene putem znanja. Ova mapa vredi da se zapamti, jer nije apstraktna. Svaki slušalac, ako bude iskren prema sebi, moći će da prepozna na kom se od ova 4 koraka trenutno nalazi. Prvi korak je odluka da se postane učenik. To zvuči jednostavno, ali nije. Postati učenik znači priznati. Po prvi put priznati da čovjek ne zna sve, da postoji način života drugačiji od onog koji je do sada živeo i da je spreman da uči, čak i kada je to
neprijatno. Čak i kada mu ego ne dozvoljava lako da prizna neznanje. Mnogi ljudi provedu ceo život izbjegavajući baš ovaj prvi korak. Ja bih rekao da 199% ljudi. Uporno brane ono što već znaju, ono na šta su navikli, jer je poznato i to što je poznato uvek je udobnije od nepoznatog. Čak i kada to poznato čoveka čini nesrećnim. A pogledajte ljude oko sebe, mislim, 99% su nesrećni. Dobar deo dana. A i onaj deo kad su srećni uglavnom to fejkuju. Drugi korak jeste da učenik postane ratnik. Ovaj korak se dešava kada čovjek promeni stav prema sebi i prema svetu. Kada iz pasivnog primaoca života postane biće sposobno za samodisciplinu i samokontrolu. I ovo je tačno onaj korak o kome je bilo reči kada se govorilo o onoj kontroli i disciplini u priči sa sitnim mučiteljem. Treći korak je da ratnik postane čovjek od znanja. To se dešava tek pošto čovjek ovlada sa ovim prethodnim dvema veštinama. Znači uzdržavanje i proračunavanje vremena. Čovjek od znanja je onaj koji je prošao kroz dovoljno iskustva, dovoljno gubitaka, dovoljno pobjeda, da je stekao istinsku trezvenost. Pazi, nije čovjek od znanja neko koji je samo dobio, ne, prošao je kroz dovoljno iskustva, dovoljno gubitaka i dovoljno pobjeda. Pa je stekao istinsku trezvenost, a ne teorijsko znanje iz knjiga, nego znanje iz sopstvenog proživljenog iskustva. Četvrti korak, posljednji, jeste kada čovjek od znanja nauči da vidi. I tada postaje ono što je Don Juan zvao vidovnjakom. Ovdje je važno napomenuti nešto što je Don Juan posebno naglašavao, a viđenje u ovom smislu ne znači magično predviđanje budućnosti ili čitanje misli. Viđenje znači sposobnost da se stvari sagledaju onakvima kakve jesu. Bez izobličenja, a to izobličenje uglavnom unosi strah, bez samovažnosti, bez navika, bez predrasuda. Nego vidiš stvari onakvima kakve jesu. I onda kako će neko da te prevari ako ga vidiš ko je on? Čovjek koji vidi u ovom smislu jeste čovjek koji kada pogleda na sopstveni život, na sopstvene odnose, na sopstvene navike, uspeva da ih sagleda jasno, bez izgovora, bez samoobmane, bez uvijanja istine, a uglavnom ljudi uvijaju istinu da bi ona izgledala nekako prijatnija. To je čovjek koji vidi. Znači, pogleda na sopstveni život, na odnose koje ima, bez navike, jasno, bez izgovora, bez samoobmane. To je čovjek koji vidi. A još jednom da podsjetim, ako vam se ovaj sadržaj sviđa, kliknite na taj subscribe, učinit ćete kad vam se već to sviđa, jer ako vam se ne sviđa nemojte zapratiti, nećete učiniti ni meni dobro da. Ako vam se ovo ne sviđa, samo da dam podršku, on je dobar dečko. Ne, ako vam se sviđa, ako bi ovo pratili, samo tada, jer samo tada to i funkcioniše. Ok. Ono što je posebno vredno reći jeste sljedeće. Ova 4 koraka nisu nešto što se prolazi jednom i zauvek,
čovjek se tokom čitavog života iznova i iznova vraća na prvi korak, iznova mora da prizna da ne zna, iznova mora da izgradi disciplinu, iznova mora da uči strpljenje. To nije znak neuspeha, to je jednostavno priroda ovog puta. Sada, treća tema, samovažnost. Možda je to najveći neprijatelj. Don Juan je jednom rekao rečenicu koja bi trebalo da stoji ispisana negde gde svaki čovjek može da je vidi svakog jutra. Samovažnost je naš najveći neprijatelj. Slabima nas čini osjećanje uvređenosti zbog onoga što su drugi učinili ili nisu učinili. Naša samovažnost traži da veći deo svog života budemo uvređeni zbog nekoga. To naša samovažnost traži. Da mi imamo osjećaj uvređenosti. Ovo moramo da objasnimo polako, jer se tu skriva gotovo čitava filozofija života. Kada čovjek kaže samovažnost, obično misli na oholost, na razmetanje, na čovjeka koji se hvali, ali Don Juan je govorio o nečemu mnogo dubljem, mnogo tananijem, mnogo opasnijem. Samovažnost je onaj tihi glas u čoveku koji neprestano meri koliko je poštovan, koliko je cenjen, koliko su ga povredili, koliko on zaslužuje bolje, koliko je bio u pravu, a drugi nisu bili u pravu. To je onaj deo čoveka koji, kada mu neko kaže ružnu reč, provede ceo dan razmišljajući o toj ružnoj reči, vrti je u glavi 1000 puta, smišlja odgovor koji nikada neće izgovoriti, osjeća se povređeno, uvređeno, poniženo. Don Juan je tvrdio jednu stvar koja u prvi mah zvuči nemoguće, ali koja kada se dobro razmisli postaje očigledna istina. Samovažnost troši više energije od bilo čega drugog što čovjek radi u životu. Ne fizički rad, ne briga o deci, ne borba za opstanak, nego neprestano posmatranje sebe, neprestano vaganje sopstvene vrednosti u očima drugih, neprestana odbrana sopstvenog ega od stvarnih i zamišljenih napada. Postoji jedna scena koja ovo dobro prikazuje. Jedna žena iz Don Juanovog kruga po imenu La Gorda ošamarila je Castanedu u trenutku besa jer je pomislila da pričaju o njoj iza njenih leđa. Castaneda se naljutio, uvredio, počeo je da razmišlja o tome koliko je ta žena nepravedna prema njemu. Don Juan je posmatrao celu scenu i prasnuo je u smeh tako jako da se skoro presavio do zemlje. Kada je Castaneda pitao zašto se smeje, Don Juan mu je rekao istinu koja boli. On, Castaneda, i La Gorda bili su potpuno isti u tom trenutku. A to je stvar. A to je istina. Njena ljutnja i njegova uvređenost bile su ista stvar, samo obučene u različitu odeću. Oboje su bili zarobljeni u sopstvenoj samovažnosti. Tek kada je to shvatio, Castaneda je osjetio nešto što je opisao kao oslobađanje kroz smeh. Ili bolje reći, oslobođenje kroz smeh.
kroz suze i kroz smeh u isto vreme. To je važno za razumeti jer to možda je najveći dar ove cele knjige. Znači, nije problem u tome što drugi ljudi rade i govore stvari koje tebe bole. Problem je u tome što čovjek svaku takvu stvar odmah pretvara u pitanje sopstvene važnosti, sopstvene vrednosti. Kada neko uvredi čoveka, taj čovjek u tom trenutku bira, mada to retko primeti, da li će tu uvredu pretvoriti u dokaz da nešto ne vredi ili će jednostavno pustiti da prođe kao vetar koji dodirne kožu i ode dalje. Don Juan je rekao da je iskorenjivanje samovažnosti pitanje strategije, a ne pitanje morala. To znači da ovo nije priča o tome da čovjek treba da bude dobar ili ponizan u nekakvom religioznom smislu. Ovo je priča o energiji. Svaki put kada se čovjek povredi, kada bude uvređen, kada osjeti bes, kada provede sat vremena misleći o tome komu je šta uradio, on troši ogromnu količinu snage koja bi mogla da bude upotrebljena za nešto sasvim drugo. Za šta tačno? To će biti reći malo kasnije. Ajmo sad na četvrtu temu. Besprekornost. Što je dobro ovo, a? I onda poslije kažu šamanizam. Kako je to šamanizam? Šta je ovo, šta? A to ti je prava nauka, prijatelji moji. Jer nijedna nauka koja se ne bavi dušom, to je bez veze onda. Ako se ta nauka ne bavi dušom. Četvrta tema, besprekornost. Postoji reč koju Don Juan koristi neprestano i ta reč zaslužuje posebno objašnjenje jer je lako, jer se može pogrešno razumjeti. Ta reč je besprekornost. Castaneda je, kao i svaki savremeni čovjek koji je odrastao sa idejom greha, mislio da besprekornost znači nešto moralno, da znači biti dobar, čist, bez mane. Don Juan ga je ispravio jednom rečenicom koja menja ceo pogled na tu reč. Besprekornost je ispravna upotreba energije i ništa drugo. U mojim rečima nema ni trunke moralisanja. Ja sam sačuvao energiju i to me čini besprekornim, kaže Don Juan. Znači, besprekornost je ispravna upotreba energije, ništa drugo. U mojim rečima nema ni trunke moralisanja. Ja sam sačuvao energiju i to me čini besprekornim. To znači da besprekoran čovjek nije onaj koji nikada ne greši, to je čovjek koji ne rasipa svoju energiju na stvari koje ga ne vode nikuda. Kao recimo sad neko uzme pa krene da priča a Milenković ili ovaj ili onaj ili predsjednik ove države je ovakva vaška gnjida, moralna rugoba i ono. A što ti se baviš njime? Pa to ti kao ošamarila ga žena, pa vi ste u istoj energiji. A šta sad? Mislim, čak i on vjerojatno iznad tebe, jer on ni ne priča o tebi, niti zna ko si ti, a ti tu nešto na njega ljutiš. What? Kakvu energiju gde usmeravaš? Na šta trošiš? Tvoju energiju. Kada se čovjek ljuti bez razloga, gubi energiju. Kada čovjek ogovara, gubi energiju. Kada čovjek žali za prošlošću koju ne može da promeni, gubi energiju. Kada čovjek strahuje od budućnosti koja se možda nikada neće ni desiti, gubi energiju.
Sva ta izgubljena energija je isto ono gorivo koje bi moglo da posluži za nešto mnogo veće. Za buđenje, za jasnoću, za onu vrstu snage koja čoveku dozvoljava da vidi svoj život onakvim kakav zaista jeste. Don Juan je predložio jednu praktičnu vežbu koju je nazvao strateškim popisom. Ratnik treba da napravi popis svih svojih navika i ponašanja i da pažljivo razmotri koje od njih mogu da se promene kako bi mu ostalo više snage. Ovo nije spisak svega što postoji pod belim nebom, to je spisak samo onih obrazaca koji nisu suštinski za opstanak i dobrobit. To su sitnice koje čovjek radi iz navike, iz straha, iz nekakve taštine, a koje ga polako kap po kap prazne. Svaka osoba koja, recimo, ovo sada sluša, može večeras pre spavanja da napravi taj popis, da se zapita gde gubim svoju snagu, na koga se ljutim. Na koga se ljutim, a da mi ta ljutnja ništa ne donosi. Šta pričam o drugima, a da mi to ne pomaže, ni meni, a ni njima. Na šta trošim misli dan za danom, a da me te misli nikuda ne vode. Dakle, to nije nekakav poziv na hladnoću i ravnodušnost, baš naprotiv. Don Juan je bio čovek pun topline, pun humora, čovek koji se glasno smejao i grlio svoje učenike. Besprekornost nije odsustvo osjećanja. Besprekornost je odsustvo rasipanja energije. Zatim imamo petu temu, to je unutrašnja tišina. Dakle, postoji jedna tehnika u ovoj knjizi koja se pominje više puta i za koju Don Juan smatra ključem za sve ostalo što će biti rečeno večeras. Ta tehnika se zove zaustavljanje unutrašnjeg dijaloga. Tehnika zaustavljanja unutrašnjeg dijaloga. Svaki čovek kada bolje oslušne sopstvenu glavu, primetit će da unutra neprestano teče jedan glas. Taj glas komentariše sve, objašnjava sve, brine o svemu, priprema odgovore na razgovore koji se možda nikada neće dogoditi. Prebira po prošlosti, strahuje od budućnosti. To je unutrašnji dijalog. Don Juan je tvrdio da je taj unutrašnji glas, taj neprestani razgovor sa samim sobom, ono što čoveka drži zarobljenim u jednoj jedinoj uskoj slici sveta. On je to objasnio na jedan način koji zvuči neverovatno, ali koji svaki čovek koji je ikada probao meditaciju ili tišinu može da prepozna, na primjer i sada. Znači, kada čovek uspe da na kratko utiša taj unutrašnji glas, za to ti ne treba ni meditacija, ni nekakvo tihovanje. Ti možeš to i sada da uradiš. Ti to možeš da uradiš uvek. Samo budeš sada. Budeš prisustvo. Ja? Znači, kada čovjek uspe da na kratko utiša taj unutrašnji glas, pa makar i na nekoliko trenutaka, prestane da samog sebe opisuje rečima, nešto se u njemu pomeri. Kao da se otvore vrata koja su celog života bila zatvorena. Don Juan je jednom prilikom vodio Castanedu na jednu ravnu stenu, tamo u brdima, i tamo su dugo sedeli u potpunoj tišini. Castaneda je kasnije opisao osjećaj koji ga je tada obuzeo, kao da mu je sa očiju spao veo.
kao da je ranije bio delimično slep, a sada može da vidi. A odmah je dodao i drugu stranu tog iskustva. Zajedno sa tom slobodom dolazi i duboko osjećanje tuge, gotovo bez razloga, koje Don Juan naziva prirodnim pratiocem svake velike jasnoće. Prirodni pratioc svake velike jasnoće. Duboko osjećanje tuge. Ne postoji celovitost bez tuge i bez čežnje. Kad god sam imao osjećaj da se malo podigla svest, ne znam da li jeste ili nije, ali ajde da kažemo da to zaključujem po nekom osjećaju da sam bolje čitao ljude. Mnogo sam jasnije video ko su ti ljudi, šta osjećaju, kako se ponašaju, kakvog su karaktera. Svaki put kad mi se to povećalo, zaista kao da je tu bila prisutno da je bilo prisutno duboko osjećanje tuge. Jer kao da onda ostaneš nekako sam. Vidiš, oni su takvi i onda ti malo žao i onda s kim sad ja da ovdje živim. Zanimljivo. Duboko osjećanje tuge, kad god zajedno sa tom slobodom, kada ti spadne veo i bolje vidiš, jasnije vidiš, sa tom slobodom dolazi duboko osjećanje tuge, gotovo bez razloga. Prirodni pratioc svake velike jasnoće. To duboko osjećanje tuge. Ne postoji celovitost bez tuge i čežnje, rekao je Don Juan, jer bez njih ne može biti trezvenosti, niti dobrote. Mudrost bez dobrote i znanje bez trezvenosti su beskorisni. Mudrost bez dobrote i znanje bez trezvenosti su beskorisni. Ne postoji celovitost bez tuge i čežnje, jer bez njih ne može biti trezvenosti ni dobrote. Ova rečenica treba da se ponovi 1000 puta onima koji misle da su na nekakvom duhovnom putu, a mnogo je takvih koji za sebe misle da su probuđeni, da su na duhovnom putu, baš je puno takvih. I koji misle da je duhovni put samo o sreći, o pozitivnom razmišljanju, o tome da se čovjek uvek osjeća dobro. A kako se ih ja vidim, kako se oni u sranju je. I tu su baš u sranju. A oni su tako, osjeća se dobro, samo kad se dobro osjeća, ja sam duhovan. A vidiš ga u sranju je. Uopšte nije to taj duhovni, mislim, ne vidim tu ja sreću. Prava jasnoća, prava budnost nosi sa sobom i izvesnu vrstu tuge. Tugu koja dolazi kada čovek shvati koliko je vremena proveo spavajući, koliko je energije potrošio na stvari koje nisu bile važne, koliko je bio zarobljen u sopstvenoj glavi, a da to nije ni znao. Ali ta tuga nije razlog za očaj. Ona je znak da se nešto u čoveku probudilo. Praktično, svako može večeras da proba, na primjer ovo, da sedne na nekoliko minuta u tišini
i da jednostavno posmatra taj svoj unutrašnji glas, unutrašnji dijalog koji stalno brblja, koji dodeljuje etikete ovome, onome, ovaj je ovakav, ono je onaka. A što je ovo rekao? A da li sam ja to trebao tako? A da li sutra treba, a ću zaraditi dobro? Ja, da me ovaj nije mučio u prošlosti, možda bi ja... Ne. Znači, možeš za par trenutaka, ako možeš i za nekoliko minuta, da u tišini jednostavno posmatraš taj svoj unutrašnji glas, bez borbe protiv njega, samo ga posmatraš. Nemoj da se boriš da ga ti isključiš. Ne, samo ga posmatraj. I primeti. Primeti kako primećuješ kako je taj glas neprestan. Samo primeti kako je taj glas non stop se odvija. I koliko, u stvari, retko taj glas začuti. Svaki trenutak kada taj glas utihne, makar i na sekund, to jeste trenutak kada se otvara prostor za nešto što reči ne mogu da dotaknu. Mislim da je ovo bilo presavršeno. Vodila se polemika ko je pisao tu knjigu. Je li Carlos Castaneda? Da li taj čovjek postoji? Pa su te knjige bile zabranjivanje. Pa ovo, pa ovo. A sada možemo zaključiti zašto su bile zabranjivane. Pa zašto je sve ovo istina? Može li ko da kaže da ovo nije istina? Eto. A za danas toliko. Onda ide, nismo završili sa ovom knjigom. Ićemo dalje u sljedećem podcastu. Biće 6. tema. Priča o učitelju koji se pretvarao da je neko drugi. Da nije učitelj. Mora biti zanimljivo. Tako da bit će to u sljedećem šamanskom podcastu. Sljedeća tema. Nadam se da vam je ovo prijalo. Ako vam jeste prijalo, kao što rekoh, ne košta vas puno. Klik na subscribe, zapratite ovaj šamanski podcast. Pa ćemo se družiti još. Tamo na Profa podcast kanalu ću nastaviti da snimam intervjue. A ovdje ću snimati ovakve stvari. Mislim da je jako dobro što sam ovo izdvojio. Eto, napišite komentar da vidim šta vi mislite o ovome, kako se vama čini. I da, sad baš nemam nešto mnogo vremena. Zato i kažem ovako kao neka reklamica. Kao reklamica na kraju podcasta kada najmanji broj gledalaca ostane. Počeo sam da radim, ne sada, počeo sam, već ih radim neko vreme, regresije. Jako dobro to ide. Mislim da ću prestati i ovo da pričam zato što se već tu stvorio neki krug ljudi koji krenulo se da se preporučuje. Pa ne bih baš da budem prebukiran. Tako. Bitno da je dobro. Ajde doguramo do sat vremena da bude ovo podcast iz jedna. Sat vremena iz jedna. Eto, šta znam, dobro je ovo bilo, sunce mu poljubim. Znao bre taj nešto, taj Castaneda. To jest Don Juan. Znao bre nešto taj čovjek, a? Nešto je znao. Nešto je imao neki uvid, ono.
napišite mi dole u komentaru šta mislite o onom podcastu, da ja sam nešto kao brvljam, pa vesti iz Matrixa, pa ovo pa ono ko je već gledao, razumiješ? A to izlaganje i napišite mi šta mislite o ovome sada. Jer mislim da je ovo malo teže za praćenje, da je ovo za još uži krug ljudi, ali je ipak nekako za odabrane. Mislim da se manji broj, ljudi kažu, sve se veći broj ljudi budi, buđenjem. Možda tu poneko oko tebe, pa ti imaš takav dojam. Ali daj, nemojmo se lagati, vidiš da se ljudi samo sve više i više scrolluju. Nema tu buđenja. Ajde, sve dobro. Zapratite Šamanski podcast i sve najbolje. Vidimo se u jednoj od sljedećih emisija. Ćao.